Zdravo svima i dobrodošli u drugu epizodu serijala koju sam započela. Pričamo o svemu. Tako da imat ću telefon sa sobom da prosto mogu da vidim šta ste me sve pitali u prvoj epizodi. Naravno, ovo će sve da bude što više moguće spontano, da ne bude klasično Q&A, što se kaže, pitanje i odgovori. Mislim, ja ću pričati malo i o vašim, odgovarati na vaše pitanja, pričati šta sve ima novo, tako da, pa da počnemo. Samo da ja probam da nađem pitanja koje ste mi postavljali, odakle da počnem prvo. To je ono što mi je okej. Pitali ste me, mislim, ja sad neću da imate da se ljutite, ja neću sad da pitam, da tačno kažem kome šta pitao, pošto je neka pitanja su se i ponavljala, tako da vi ćete znati šta ste me i kome šta pitao. Strahovi pre dolaska u Kanadu. Da li sam ih imala? Znači, strahovi pre nego sam došla. Znači, ovo što se nisam pripremala, samo sam onako zabeležila pitanja i rekao da sednem i da vam ispričam onako spontano, što se kaže. Strahove, pošto je to bilo sad će 8 godina kako sam ja došla u Kanadu, prvo bila su deca jako mala. Naravno, svaki strah, ja mislim da je bio da li ćemo se snaći, jel tako? Taj moment je bio, naravno, da li ću naći posao, da li će to sve da ide kako treba, ipak je strana zemlja. Ja sam imala, to sam možda na početku sam je to pričala, sad ko je to zapazio ili nije, imala sam zaista nesigurnost u mom engleskom jeziku, iako sam ga ja kao mala učila. Mene su mama i tata stavili na engleski kad sam bila 2. razred osnovne škole, a engleski smo redovno dobili u redovnoj školi kad sam bila 5. razred. Tako da sam engleski ja i učila i u osnovnoj i mnogo volim stranu muziku, tako da i završila sam, to ne znam da li sam pričala negde, ja sam završila engleski kad sam završila srednju školu. Engleski sam završila, radila sam tad u tom trenutku kao devojka 3 posla. Radila sam ja mislim da je tada bila u trafici, ako se ne varam, bila je trafika u Zemunu. Onda sam radila, čistila sam jedan kafić kod mene u centru grada i 3. posao je bilo, delila sam letke za jednu školu engleskog jezika i oni su meni pitali kao da li želiš da završiš kurs, imaćeš 20% popusta na kurs i ja rekao, ajde da probam. I sad nisam ni znala kako to sve funkcioniše. Oni su meni dali pismeni test da polažem. Ja sam izvedela taj test, mislim, test je bio na papiru, trebala sam samo da dopunjavam rečenice i ja sam dopunjavala te rečenice, ne sjećam se ni koliko je to toliko dugo i trajalo. Oni su uzeli šablon, stavili preko mog testa, tak, ti si super, ti možeš da ideš na biznis 2, ali kao bolje preporučam da ideš prvo na biznis 1, da sam ja bila šokirana. Meni je engleski više bio onako na sluh, tako da sam je samo sebe iznenadila. Ja sam pomislila da krenem možda neki osnovni, početni, pa da prosto nekako svoje znanje nadogradim, ali eto, oni su rekli kao ajmo da idemo na taj biznis 1, posle ide biznis 2 i posle valjda ide, koliko se ja razumem, da li za profesor ili tako nešto. U svakom slučaju ja sam završila, to je kao dobila sam neku diplomu, to je Cambridge, nešto, ne znam, engleski. I bilo je nekih 3-4 meseca bio taj kurs, ja sam to završila, trebala sam da upišem i taj biznis 2, ali nisam, devojka, nije me nešto zanimalo, rekao dosta mi je i ovo što imam. Ali ja to nisam koristila toliko, mislim više ga znam da pričam, odnosno ne da pričam, nego da mislim, da razumem i tako dalje. Tako da bila mi je frka to samopouzdanje da pričam engleski kad sam došla. Zaista mi je bilo, ali mene su te neke stvari koje kada sam došla
prosto muka te natera da okreneš telefon, da se raspitaš za zdravstvenu knjižicu, kako to funkcioniše, pa moraš da okreneš za doktora, pa moraš da okreneš za svašta nešto malo da se okrene telefonom i da se vrši ta konverzacija preko telefona. To mi je onako bilo malo okej. Ali sad sam se setila nekih stvari koje možda bi bilo zanimljive da vam ispričam. Nisu to neki strahovi, nego su to neki doživljaji, to je reći ću vam 2. Ako se setim i usput još nekog, reći ću vam. Meni je bio šok. Ja sam, znači sa malom decom, 4 male dece, gde je Uroš bio u toj marami, on je kao kengur. On je bio tu, njih 3 su se držale za rukice, imale svoje rančiće i mi ulazimo u avion u Londonu i idemo za Vancouver. Taj moment kada je Uroš počeo da plače, pošto smo bili u tom nekom srednjem redu aviona, pošto je to onaj ogromni Boeing, tačno smo bili tu, dok ja mislim Anđelija je bila sa strane. I sad šta se dešava, Uroš je plakao, beba, mislim, 1.5 godina i nogicama je malo dirao onako sedište, gde je Azijatkinja bila ispred nas, koja je neprestano pritiskala da stjuard dođe i počela da se čupa za glavu, to je za kosu, i da se mlati, da se udara, jer ne može da podnese Uroša kako plače. Meni šok, jer ja tako nešto nikad nisam videla. Mislim, prosto je nekako izgledalo kao da žena nije normalna. Mislim, i da izvinete, tako da kažem. Gde sam se ja ukupala od straha. Mislim, nisam znala šta će da se desi. Dok je steward, ne stewardesa, nego steward, došao i rekao kao, sve okej, ništa nemoj da brineš, sve u redu. Ne plače samo Uroš, plače još neko dete dole ispod, mislim, nije ništa to nenormalno. Ali meni je samo ta njena reakcija, kako je ona reagovala na to, je meni bila stravična. Ja to ne mogu da vam objasnim, ne znam da li sam vam to dovoljno dočarala kako je to izgledalo. Sad dešava se, ja mislim da smo mi već došli nekih, pa nema možda nekih 7 dana, i sad sedam u auto, na tom nekom parkingu koje je za sve ispred zgrade, to je kao vizit za goste parking, ali kada hoćete da ne idete u sopstvenu garažu, nego se parkirate ispred zgrade, da uđete u zgradu i ponovo uđete u auto. Ja sam otvorila vrata i ja sam pipnula auto. Znači, ja ga nisam udarila. Ja sam samo naslonila moja vrata na njen auto, Azijatkinja isto bila u pitanju, gde je ona počela da vrišti na mene. Da sam ja njoj udarila auto, da, mislim i na kineskom i na ne znam kojem mandarinskom je ona počela da priča, gde sam ja se sledila. I rekla sam, Marko, što se dešava, kao u fuzonu, to je njen property, to je njeno vlasništvo, ne smeš da ga pipaš. Ja kažem, pa dobro znam, ali ništa nisam uradila, niti sam ga ogrebala, ništa. Tako da njihove reakcije su, na primjer, meni bilo onako, zaista nešto što nigde nisam videla. U Vancouveru zaista ima ogroman procenat ljudi koji su iz Azije, tako da kada sam ja došla, meni je šok bio koliko sam ja ljudi videla, prosto da nisu, da kažemo, Kanađani, što sam ja zamišljala, nego su, da kažemo, Kinezi. Ali dobro, to sam se posle već sve navikla i tako da, eto, to mi je, na primjer, bilo neki šok. Nije mi, to su neki bili strahovi, neki šokovi su mi isto bilo da ni mogu da se puši nigde. Ni dan danas ovde, ja sad, na primjer, sedim u jednom parku, tamo igraju neki ragbi, deca su u parkiću, ovde iza mene nema nikoga, ali ne mogu da sedim ovde i, na primjer, da zapalim cigaretu. Toga nema. Tako da meni taj moment da ja jesam pušač, sve mi dire, samo mi cigare ne dire i nažalost, znam da će se da bude ovde osuda dosta, ali to je to.
Znači, niti pijem alkohol, niti išta, znači samo ono, prosto to me smiri i eto. Tako da sam samo sebe navikla da ne mogu da pušim da ja sad hoću, da izađem u kafić, ne znam, sa drugaricom ili u restoran da zapalim cigaretu, to nema. Tako da to je bilo neki moment u mojoj glavi da sam morala da to se s tim pomerim. Tako da eto, ne znam da li sam odgovorila na pitanje, ako nisam, vi mi postavite opet konkretnije, nam se da se ne ljutite. Evo ovako, pitanje glasi: Ana, kada ti uopšte spavaš? Znači, ovo nije bilo pitanje samo od jedne gledateljke, nego od više vas, gde ja stvarno ne znam šta da vam kažem. Kada ja spavam, mogu samo da vam kažem da evo, možda će sada neko da mi kaže: jao, super, izgledaš sveže, izgledaš naspavano. Ja, iskreno vam kažem, trenutno nisam naspavana uopšte. Uroš je trenutno u nekoj fazi gde se meni budi, znači, ima nekih možda 7 do 10 dana, gde se probudi u 3 ujutru, u 2 ujutru, sinoć se probudio u 1 i zaspao je u 8 ujutru, iako je zaspao redovno u 9 sati, gde sam ja premorena i neispavana. S tim što meni počinje radno vreme u 8 ujutru, meni već telefon zvoni u 8, on je zaspao da sam ja počela automatski da radim i da se javljam na telefon. Tako da, ne znam, zakazala sam za njega da idemo kod zubara, jer imam osjećaj da ga možda neki zubić boli, da on to ne zna da mi kaže, tako da moramo da idemo da proverimo to. Pa kada proverimo dalje može do zuba, onda ću znati da ga može to eventualno budi, ali nešto ga definitivno budi, tako da meni spavanja nema. Eto, samo ću to da vam kažem. Kad ja uspevam da spavam, ne znam, dešava se zaista da se nekako poklope kockice, ja ne mogu da spavam popodne, Marko dođe zaista umoran, on uvek odrema nekih možda sat vremena, onda da, izvede Uroša u park, povede ga sa sobom u prodavnicu, da je tu ja malo, da kažemo, malo predahnem, ali ne da spavam. Jer vi znate kako je kod nas mama, čim se ukaže neka prilika za neko sređivanje, čišćenje, kuvanje, pranje, bilo šta, znači ja odmah se bacam u akciju i to je to. Ja sam sad rekla Marku, idem ja sad da predahnem malo i da vam snimim video i eto, to je to, tu sam. Tako da, eto, to je što se toga tiče, da znam da bi trebalo da više povedem računa o sebi. Ja pijem dosta ovih suplemenata. Meni je redovno svaki dan da popijem C vitamin ekstra, zato što, kažem, pušač sam, magnezijum, sad ja sam tu ubacila i kolagen i bioton, ponekad popijem, ne stalno, i B12. B12 kad osetim da mi već pada energija, da onda je B12 tu. To su neki osnovni suplementi koje ja volim da popijem i da, naravno, gvožđe, pošto sam inače anemična. Anemična sam zato što ne jedem toliko mesa, jedem, ali ne toliko i prosto, eto, što mnogojezan sam i ne spavam. Tako da su to neki, da kažemo, ajde da vodim računa o sebi, ali ja ujutru, iako sam strastveni pušač, da kažemo, ja ujutru ne stižem ni da zapalim cigaretu, ni da popijem kafu, ni da doručkujem, sigurno neki 2-3 sata, dok ja decu prvo mislim glupo da tako se izražavam, ne namirim, dok se sve to, dok sve oni nisu u redu, ja tek onda kasnije kuvam sebi kafu i onda imam taj neki moment mali za mene i to je to. Sad ovako, imala sam jedno pitanje vezano za Uroš i reakcije ljudi. Tu je, nažalost, ispala neka mala rasprava između gledateljki, što ste komentarisali. Pogrešno ste razumeli jednu gospođu koja inače ima disability, što se kaže, invaliditet, ali su posle to su same došle do zaključka da nije tako žena mislila. Što se tiče toga, ja sam, na primjer, u početku bila jako
Bio je problem u meni. Pošto ja nisam znala kako ovde ljudi reaguju, mislila sam da će da reaguje to eventualno kao na Balkanu. Desila mi se samo jedna situacija, to je bilo pre nekih možda 3-4 godine, možda 4 godine, kada smo, 3-4, ne sjećam se sad otprilike, bili smo u Kosku, Uroš je tad znatno bio manji, mislim i manji izgledao i sve, sedao i on je počeo jako da plače, baš onako strašno, gde sam ja znala da je to tantrum, da to nije sad plakanje, da ga nešto boli ili ne znam ja šta. On je plakao i tu su se neke dve starije gospođe okrenule, tipa šuću i onako u fazonu da ja čujem, kao kako me nije sramota da puštam dete toliko da plače. Da ja znam da ja Urošu ne mogu da uradim u tom trenutku ništa, moram samo malo da ga pustim, onda da počnem da mu skrećem pažnju, jer ako ja ne mogu da, on od mene ni ne može da me čuje, odnosno od sebe, a on kad krene da plače, ja šta god da krenem da pričam, on će još više da plače i neće me čuti od sopstvenog plača. Tako da mislim ja kao majka znam šta radim i to je bila na primjer jedina situacija gde je onako baš bilo grozno, gde je onako baš bilo pogled i sve, ali sve ostalo je nekako više bilo do mene. Ako ja osetim da Uroš plače ili da ima neki tantrum, kod Uroša se ne vidi na prvi pogled, što je dosta ljudi to kaže i sama ja kao majka vidim, mislim on izgleda onako lep je, mislim moje, nekako ima taj neki malo bistriji pogled, šta ja znam. Dok samo ne prođe nekih par minuta do 5, da se primeti da on ne priča, da se nekako malo drugačije, ljudi to ni ne vide na prvi pogled, ali kad krene, na primjer, da ima tako neke tantrume, ja mislim da sam to u nekom videu ispomenula, mnogo puta mi se to dešavalo, ne samo jednom, i to čak u istoj radnji dok sam bila u Walmartu, njih 2 ili 3, ne znam da sam išla sa sve 3, probavale su nešto u slačionici od garderobe u Walmartu i Uroš je držao moj telefon gde je moja baterija na telefonu crkla, jer to mi je nekako lakše, on voli da igra igricu ili da vidi nešto, pošto njega ne zanima zaista garderoba, mislim šta mi sad radimo. I on kreće već da paniči i da vrišti, da ja ne mogu ni da idem, one su u slačionicama, ja mirna, potpuno mirna, držim kolica i krećem da plačem. Znači, dišem, on vrišti, to je kao u nekom filmu, ne znam kako da vam objasnim taj osjećaj. Bespomoćna sam. Gde žena sa strane stoji, nisam je čak ni primetila odmah, sa svojom ćerkom, isto negde tako, hajde da kažem, oko Đurđinih godina, čeka isto za red za slačionicu, da se presvuče, da proba nešto, gde ona mi prilazi i kaže, mogu da vas zagrlim, gde ja krećem još više da plačem, kaže, mogu da vas zagrlim, ona me žena zagrlila, kaže, vi ste odlična majka, sve u redu, ništa se ne sekirajte, sve to u redu, sve to normalno. To mi se desilo, to je najskorije, ali mi se desilo isto tako nekoliko puta da su žene prišle i rekli su mi isto to. Tako da ako se desi nešto, tipa ako idemo mi negde, Uroš uglavnom ima oko vrata kao privezak izgleda gde piše da je autističan, ne znam ja šta, da imaju ljudi razumevanje i tako dalje, jer na samom toj ogrlici imaju ti znakovi autizma. Ja se trudim da on to nosi kad idemo tako neke velike događaje, prosto ako on krene nešto da prozvukuje neke zvukove ili da plače ili nešto, da prosto ako neko pogleda, on će odmah znati o čemu se radi. Ali ako sam se ja ranije u početku, da kažemo, osjećala ja neprijatno, ja sam osjećala da ljudi gledaju jer sam ja se osjećala nelagodno i onda sam se ja sa tim momentom pomirila i ne znam kako to vam objasnim. Nisam da je pomirila, nego prosto više nisam
nije me više bilo briga da li neko gleda ili ne gleda, onda sam ja bila smirenija, onda je Uroš bio smireniji i onda kada sam ja nekom normalnom raspoloženju, iako on ima tantrum, iako pogledam oko sebe ili ne gledam oko sebe, prosto me ne zanima. Ne znam kako da vam to objasnim. Tako da nisam zaista imala nekih problema. Hvala Bogu, ova država je zaista puna razumevanja, jer je veliki procenat ljudi koji nemaju samo vidljivi invaliditet. Znači, ovde je taj invaliditet se smatra i jedno i drugo. Da li je mentalni ili je fizički, to uopšte kod njih nema veze. To je sve sklopljeno u jedno. Tako da, nadam se da nisam mnogo odužila, već vidim da jesmo. Ovako, šta je bilo još? Da, postavili ste pitanje kako smo se ja i Marko upoznali. To u ovom videu neću da pričam, niti ću da pričam u ovakvom vrstu videa, tako da onog momenta kada budemo ja i Marko raspoloženi, da zajedno sedamo i da ispričamo to, nije nešto previše interesantno, da vam kažem, ali možda samo to neko, to možda upoznavanje, pa nešto pre toga dok se nismo znali i možda je to neki početak, da kažemo, veze, pa ćemo to nekako da probamo da sklopimo zajedno, ali tako da to ostavimo za nešto potpuno posebno, kao poseban video. Pitali ste oko vožnje oko Winnipega, kampovanja i tako dalje. Vožnje oko Winnipega, pardon, trudit ćemo se. Ne znam šta vam kažem, ja toliko posla imam da ne mogu nikako da se organizujem da negde konkretno odemo, jer to je ovde ja kažem, nije zahladilo, jeste zahladilo, ali ovde deca već sad neki 22-3 stepena potpuno opušteno idu na bazen. Nije, svežije. Tačno je bilo posle Svetog Ilije, sunce sve milije, tako je ovde ispalo. Kako je prošao Sveti Ilija, tako je ovde baš onako i hladnije i noći su hladnije, tako da mi od oktobra već očekujemo sneg, tako da vidjet ćemo. Mislim, ovde, ja se iskreno nadam da će da bude tamo možda početkom septembra još nešto lepog vremena, ali to je u principu to. Tako da vidjet ćemo kako bude išlo. Mislim, ja sam možda rekla da imamo neke planove, te planove ovde neću da otkrivam, ali to će da bude. Tako da, eto, postavljajte mi pitanja, prosto da mi bude nekako lakše, da zajedno komuniciramo. Šta ima novo? Svi koji nas prate od samog početka, i mene i Marka i sve, ceo naš kanal, ako je neko gledao kad sam imala operaciju u aprilu, par dana pred, ili dan, dva pred operaciju, ja sam sa Anđelijom išla kod doktora, jer ona je povredila koleno. Sad Anđelija je višlja od mene, iako to možda tako ne izgleda, ja to čisto da znate, ja sam 1,69 m. Znači nisam toliko visoka, niža sam, tako da samim tim izgledam još veće. Anđelija je već 10 cm višlja od mene i krupnije i sve. Tako da, pošto igra folklor aktivno, zeznula je koleno. Ja sam se uplašila, prvenstveno zbog njene kilaže i svašta nešto. I otišli smo taj dan, dva pred moju operaciju, da ona pregleda to koleno, pošto to je kao walk-in klinika gde je imao tu x-ray. I ja sam tada isto predala knjižicu za mene, da je pitam, boli me tu nešto, bubreg, mislila sam da je bubreg. I šta se dešava, ta doktorka je, kad je videla i mene i Anđeliju, rekla je kao u fazonu, kao vas dve bi trebalo da idete, kao vidim zdrave ste, prave ste, kao trebalo bi da idete možda da vidim, ja radim weight management, znači za kilažu, management za kilažu, ali kao ja idem na neku operaciju, neću biti tu, to znači nije naša doktorka, nego to walk-in doktorka. I ja sam je rekla, ja sumnjam, rekao,
Sem toga što mene tu bolilo kao bubreg, ja sam radila urin, ona mislila da imam neke bakterije, nešto strašno malo, pa mi dala antibiotik, u stvari sutradan se ispostavila da sam bila u jakim bolima, otišla na operaciju. Ali da se vratim na priču kilaže, ona je meni rekla kao daj da pogledam ja, kako se zove, tvoje nalaz krvi od ranije, pošto to sve kod njih stoji u kompjuteru. Ona je rekla kao, jao, tebi je šećer 5,9. Ja kažem, dobro. Ili bilo 5,8, 5,9. Kao, to je kao strašno. Ja kažem, zašto je to strašno? Kao, ne, kao, jer ako ja sam koristila Ozempic, rekao, toga nema ništa, kao, trebalo si da koristiš mnogo veću dozu, vamo tamo, ali kao, i onda ja tu njoj, ispričam ja njoj kako sam ja kada sam došla, pre nego što sam došla za Kanadu, smršila preko 26 kilograma za 10 meseci, pošto dedala sam za Kanadu, tako da ja sam imala 25 kilograma manje nego sad što imam sad, kao što me vidite, kad sam došla za Kanadu. I kažem, rekao, ja sam smršala, radila kardio, vežbala, ishrana, sve. Rekao, ali onda je posle nekih 4-5 meseci sve stalo. Znači, ja sam za 4-5 meseci smršala 25 kilograma, gde je to meni sad stalo na vagu i ništa se ne dešava. I onda je meni kuma moja rekla, koja ona voli da prati sve živo, kaže, ja, ove poznate ličnosti, one vade neke kao hormone, nešto kao to ima, kao vidi, kao izvadi, to je, znači, pričam dok sam bila u Srbiji, izvadi hormon koji se zove leptin. Ja nemam pojma šta je to. I, misli, hvala Bogu, u Srbiji, laboratorije, kaže, hoću da izvadim ovo, samo da imaš pare, sve će da rade, razumeš. Ovde u Kanadi, to nije taj slučaj. Ja sam taj leptin u Srbiji izvadila, gde se ispostavilo da je meni, koliko mene pamćenje služi, leptin granica je bila 25,6, a meni je bilo duplo. 50 i ne znam koliko. Da, 52, tako nešto. Gde ja sad ovde, toj doktorki govorim, da sam ja uradila tu analizu hormona leptin, gde je ona bila zdrava, ti si to uradila, ti si to znala. Ja kažem, pa reku, ne znam, mislim, ja sam to uradila, ali to je bilo tada. I reku, i on je bio preko te granice. Kaže, to ti sve odgovori da tebi sve to što ti je, kaže, tebi to genetski. I ja kažem, okej. I sad šta se dešava? Dešava se to da sam ja otišla pre nekih 7 dana kod isto tu walk-in kliniku. Anđeli inače ima u polu uveta, to je ono što je kao, da kažemo, u svom ovom međuvremenu, pošto Anđeli je išla na bazen, izradila sigurno neku bakteriju u uvetu i otišli smo kod doktora, tamo na walk-in, primila nas je ista ta doktorka, gde sam ja bila oduševljena kad sam je videla. Anđeli je naravno pregledala uvod, dala antibiotike i neke kapi, Anđeli je to već i prošlo. I ja kažem, rekao, doktorka, rekao, vi se sećate, rekao, da smo mi pričali o našoj kilaži? Ona kaže, jeste, sećam se, odlično vas se sećam, mnogo ste vi, kaže, simpatične. Gde ona kaže u fazonu kao, ok, hoćete da vas, ja rekao, molim vas da nas primite. Rekao, meni i Anđeliju, rekao, imam još jednu ćerku. Znači, od nas 6, nas 3 je bucmasto, njih 3 je mršavo. Rekao, za njih se ne brinu. I ona kao, pa koliko ima kao najmlađa? Rekao, ona ima 11. Ja ne primam kao tako malu decu, Anđeli ima 16, to se već smatram većim odraslom osobom skoro. Kao je rekao, molim vas, rekao, samo je primite, rekao, pa da vidimo, mislim, šta, kako, da li može. I ona kao, ajde, može. Tako da, tek u oktobru je ona imala slobodan termin vezano baš za to, tako da ja se jako radujem da idemo, zato što će to da budu sigurno detaljnije analize i meni je drago što se ona razume u to. Što se tiče leptina, u Srbiji nisam otišla nigde kod, kako se kaže, za te hormone, doktor, sam mi stao mozak. Reći ćete mi, ali opet znam kad mi kažete. Tako da znam o kom doktoru mislimo.
Kad sam dobila analize, kad sam izvala laboratoriju, pitala šta da radim ja sa ovim, gde da idem kod lekara ili šta, kao pa ne znam, kao. Jer ako može kao doktorka koja je radila analize iz laboratorije direktno, kod te direktne laboratorije, kao možete nju da kontaktirate da pitate, jer ako može. I ona je meni rekla kao, to vam je da nešto kao genetski, jeste, vamo tamo, hormoni su to u pitanju, ali kaže to se ne rešava nikakvim lekovima, ništa, nego samo ishranom. Kaže vi morate 3 meseca da budete na toliko debeloj dijeti, plus neka suplementacija, zato što ne bi smela da jedem apsolutno ništa, ni voće, ni povrće koje je slatko. Znači, sav mogući šećer ja moram da izbacim. Sad će svi odmah pomisle da je šećer u pitanju, ali to je hormon neki. Gde ja tu kao 3 meseca stroga dijeta, pa tek onda da izvidim da li je krenulo to da pada, pa kad ja izbalansiram taj hormon, tek onda kao mogu da normalno da funkcionišem. Tako da, ova ovde doktorka zna o čemu priča, šta sam ja i radila i verujem da je iskusna, mlađa je, inače se time i bavi, znači ona samo jednom nedeljno ima taj kao weight management, tako da vidjet ćemo šta će toga da bude. A što se tiče Anđelije, pošto je ona slikala nogu, radili su je taj X-ray, scan kolena da vide, ona je rekla kolena u redu, zato vas nisam ni zvala, kaže, našli smo, kaže, na njenoj butnoj kosti, kaže, ima, to se zove kao, ne znam, neka vrsta ožiljka ili kao malu izraslinu, kaže, to nije ništa, kaže, to bi pokazala mi je čak izveštaj kao benigna nešto, prosto kao neki ožiljak na kosti, kao čisto da znate u buduće, da neko ne napravi neki kao šta je, vamo tamo, tako da znate da se to je kao mala neravnina ili ispupčina na butnoj kosti. Meni je važno da je njeno koleno u redu i da ovo ne smeta njoj ništa, tako da, evo, to je što se toga tiče. Ja već vidim da je ovaj video otišao preko pola sata. Želim da vam se zahvalim svima koji ste ostali do kraja ovog videa, da mi pišete u komentare o čemu možemo da pričamo sledeći put, šta vas konkretno nešto zanima ili imate neka pitanja ili da čisto možemo tako da razmenjimo neko mišljenje. Pišite u komentare, nadam se da vam je bilo zanimljivo, da ste sa mnom popili kafu i da sledećeg puta pravimo i drugi serijal čim se ukaže prilika, a do tada ostanite sa nama u nekim našim novim videima, avanturama, izletima i tako dalje. Eto, u ovom videu žao mi nije bio Uroš, ali dobro. Znam da vam je svima prirasta za srce, on iz us, ali eto, sledeći put vidjet ćemo. Tako da, ljubim vas i pozdravljam vas Ana. Ćao! Srpski koreni Kanadijan